tombolu, tri kajema cijena tombole, bit će frižider, vešno šina i tako to još neke stvari, pa neko će i ponijeti nešto za tri kajema, pa se vidimo iduće nedelje ako Bog na stadion Rastoka kod Hiketa Smajića i njegovih prijatelja, ponovo visoko Teferić i Korida, a Tukić idu i kod Edina Prašalića, sretno vidimo sa Komuni na Vlasinju. Pustije ćemo malo nešto i o toj Koridi, o jedinoj Koridi, o svima ćemo danas malo i reći i kazati što se tiče Korida. Sad ćemo na ovu pauzu, ništa ne razgovaraju. Za sljedeću borbu. Neka Nera, neka Nera, samo radi. Jezire Ahriće. Sine je njegov sin Mensur sa golemom i Turak sa medaljom. Pazite se malo, sa moje desne strane je čovjek od kojeg sam dosta naučio što se tiče i bikova vodača. I nekada mi malo daju sugestiju Bujega Selmane, legenda ovoga sporta i stanice Zagrebeća, pa možemo i njega pozdraviti jednim aplauz, zaslužuje Bujega jedan aplauz ovdje u Visokome, sigurno, što se tiče, da kaže Čeno, probat ćemo još malo, kaže Sale, pustimo i malo, neka se smiri, moj Zeko. Čuvajte se, čuvajte se, momci! Pazite se! Šta je rekao ženo? Kraj! Ruško!